Klik. Ma joj, lutko moja slatka, pa gledaj kako ona pleše, pa gdje si ti meni bona. Živjeli. Molim, to me znaš, a? Živjeli. Ne zna, a živjeli. A može i čio. Ja rekao, kon tam čima me zoveš, ko ova me zna, a ona meni govori čilivu. Kakva je to tetovaža, ono? Koja? Po to na ruci, što je to? A bez veze. A klasika, ma je, ja, ma boli se to. Lastavice neke, jel? Ne znam. Bila sam pijana kad sam radila. A šta to piješ sad? Šalim se. Šta piješ sad? Štok. Dobri stari štok. Šta to, ma znaš ti šta valja. Jel 12 godina star? Nije viski ja, nego štok jebuo. Nema štoka, jel da, da je star 12 godina? Ima li? Nema. Nema to, nema, samo viski, ja. A štok je druga whisky, priča. Viski, da, viski. Ma da nisam pila star viski. Nisam. Ne znam kakva razlika, nisam nija vala pio. Ja ovako pijem ove emotivne, ove energije. Energy, jel? Ma bez vezeva. Kao neku ti energiju da ne... Niđe energije na vidiku, boga. Ma da, glupost. Baš to. Gde mi reci odakle si, boga. Šta ovo, bila propao sam neđe dole. Treba ovu stolicu malo podignuti. Pazi, bona, nekada ćeš me pa neću znati te naći na Instagramu. Gde? Ne volim na Instagramu, ne volim Facebooku na Instagramu. Da, nemoj me bez. Ne volim ja ta stavlja. Savremeno doba, bona, ti nemaš Instagram. Znaš da bi te ja volio zaprati. Ja sam čitao old school. Školu? Ideš u školu? Old school. Old school. A old kažem ja mogu. Jo, šta sam sad za to? Ne volim Instagram, ne volim Facebook, nerviram me. Nemam vremena za to. A gubiš vrijeme samo baš tu. Samo uživo. Gubim vrijeme. A kako volim ovaj stil njen, bogam. Nema bogam. Moramo da živimo, ne. Zašto je se svelo na vjetu? Evo, baš ga živimo. Na ovom Egleu smo. Gubimo još jače vrijeme nego ikad. Ovo još gore, mislim. Ovo još gore, da. A šta da radimo? Život nije fair. Pa, ne znam. Šta da radimo? Ne znam ni ja više. Nema ideje nikad. Život nije fair. Boga mi nas je kupila ova tehnika. Mi nju kupujemo, da, a ona nas u stvari kupuje. Ona nas... Ne znam, ja bi najviše voljela, nemam ni telefon, vjerujem. A kako ćeš se onda čut sa mnom? Ako ne, moraš se čut sa mnom, razumiješ, treba ti telefon. Dem, reci koji si grad, nisi mi to rekla, bon. Sarajevo. Sarajevo, ljubavi moja, a? Ti. Mostar. Ti. Mostar. Sarajevo, ljubavi moja, znači. Jesi pjevala ikad tu pjesmu? Šta? Jesi pjevala tu ikad pjesmu? Sarajevo, ljubavi moja. Da na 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 na. Putevi me svi tebi vode. E, upravo, ja sam inače... Dobro, skontala si koja je pjesma, odlično, svaka čast. Kako neću, XU Rock, ajde bilo koju ja ću pogoditi. Znaš XU Rock, ajde, ajde bilo koju, ako ne pogodim dajem ti 100 eura. Ne znam sad na koju bi sad ti... Ajde pokušaj, nemoj neku pozvat. Ne pada mi ništa na pamet. Šteta. Moraš da slušaš to. Slušaš valjda Cobija i ko je radio traku. Ma jok, to, ma to je gubljenje vremena. I Džala, brati. 99. Hvala puno, izvini svega. A? Tražim tebe, jel znate koja je ovo djevojka, ljudi? A stani sad, ti si neki youtuber. Jao. Šta ima veze, ona ne skiraje se ništa, sve je pod kontrolom. Galija, Kotor. Ajde, neće me niko skontati. Jel pogođeno? Šta? Galija, Kotor, jel to? Galija? Ne znam, mamo pišu. To je pjesma, a Galija, predobro. Ne znam tu pjesmu. Dodirni me u snama. A boga mi, onaj, fino si obdarena, ne, mislim, ono, realno gledajući. Nisam to rekao, a na samom startu, ne kažem, ovi cisa, razumiješ? Da. Mada si očekivala, jesi li očekivala? Ma ne očekujem ništa, znaš, nikad se ne razočaram.
Ako očekuješ onda se Ne, razočaraš, ovako baš nikad to, ništa ne baš to. očekujem, naj A znaš bolje. da ih imaš, Vjeruj nije, mi. ma nije Ali nebitno, briga. to, ma ja A ima najbitnije. i svako, je. Pa Ima ima i i svako, svako, neke su to je manje, neke nemoguće. su veće, jest. Da. Imam i ja one bradavice samo. E sad, što ja ne pokazujem lice, što pokazujem nešto drugo, je viga moja stvar. A ne, Svako ne, radi što ne, pa hoće. normalno, normalno, baš to. A ne, šta ćeš Uvijek pokazivat bilo, da. lice ako ne želiš, nije to ništa sporno, šta? Posebno ne na ovom omeglu, mislim, ne bi preporučio, šta da ti kažem. Ba ovako, pa me snimaju, ali šalim se, Pa bazerim ja, se. Volim da, ja da se snimaj, zezam. pa volim ja, možda voliš i da se snimaš, a? Voliš li? Pa ne volim. Ne voliš. Nisam neki ljubitelj, A ovo. vjerujem. Odlično. Odlično. A dobro, Odlično. gotivna si ono, prije voliš da pričaš, nisi šutljiva, šta da ti kažem, normalno voliš neku priču, nisi Pa sad volim. nešto da... A? Volim obično se provaljujem, ali šta me briga. Pa dobro, provaljiva se svak, Šalim, volim, naravno da volim. valja šala i na Normalno, svoj mi račun, smo ne ovdje valja došli da uvijek, čitamo baš to, knjige. baš to. Onaj... A da, ako nećeš na svoj račun, se Na, šalim naći stvarno. ćeš, jel? Na tuđi. A dobro, ne, nekad valja i na svoj, nije da ne, ne, nije da ne valja. Voliš ti na svoj se šal, Pa voliš. naravno, Ne. volim. Što da ne volim? Još što imaš fin Ja se glas, većinom šalim na imaš svoj glas, račun. to, boga. Na zavodnički baš. Još mi jedna slušalica ne radi. Telefon sranje, slušalice Mm. sranje, sve, ali eto Zamisli šta kad bi biti. bio neki mikrofon, aha. Dovodila bi ove u čatu do nervnog sloma. Ma ne. Ma ne, joj, skromna si previše, čini mi se. Pa ne znam da li sam skromna, možda. Možda. Samo znam da sam samo kritična jako. Pa zato izgledaš top. Pa ne znam, možda. Obično ko je samo kritičan, uvijek sebe Da. unapređiva, radi na sebi, zato što uvijek na sebi vidi Da, da, neke da. mane i onda pokušaje da Upravo to tako. izbriše ili nekako unaprijedi, poboljša. Upravo je tako. I, šta I... radiš ti? Streamuješ malo, ništa, ja ne? vam streamujem. Ma igrao onako neku igru, nešto lolo, ono, pa... Palio malo stream, vamo tamo oni govore, amo malo omegle, amo malo omegle, pa nisam mogao, boga mi ni sanjati da ću naletit na tebe i da ćemo ovako pričat. Da. Pa koliko imaš, koliko te prati ljudi? 2600 Dobro. pretplatnika, ma ono, Pa lagano ja to, okej, okay, pa da, opuštena normalno. situacija. Ništa ono Normalno. pretjerano da sad ono sebi Da, razbijem da, glavu, da. hoću li imat 5k, 10k, 20k, ma ide to svojim tokom, pa kad bude bit će. Pa naravno. Ne živi se od ovog, pa ja. Pa ovo je samo eto, Ono, hobi, da zezancija. ubiješ sebi vrijeme da malo se opustiš, da malo popričaš s rajom i tako, eto, da malo vide Da, svega ima. kako ti misliš mozgom i tako. Ne misli svak isto, jel? Pa naravno. Evo Evo ti pišu svak mala misli. avion. Treba li ti Ej. pomoć oko XU pjesama? Ko to traži, a treba. Šalim Ja. se. De, recite nešto, neku pjesmu. Ne, inače ja sviram gitaru, tako da. Daj Ne, ne nam znam da molim se. pjevam, ne znam da pjevam, sviram električnu gitaru već dugo vremena. Mislim, moja mama je bila profesorica. Onaj, tako da Muzičkog, sam ja... tako da, jel? Da, da, da. Da, O. tako da sam ja naslijedila to od nje, a inače gitaru vlačila, tako Ja da. sam ovako, dok sam išao u srednju školu, onako pjevao olako, laganica neke pjesme. Pa Obično dobro, zabavne, fino je to. obično te neke lakše varijante. Narodnjaki samo gotivat, ali ono, nije Pa to to, znaš šta, niti ih volim, narodnjaci, niti... da, narodnjaci obično kad se pljucka, evo ja sam malo Baš pljuckala, ali to, baš vjeruj mi, to. ja, mene pogodi nekako i te stare, XU, Kerber, U grupa, Smak, ono, mislim, šta ja znam, možda što sam to slušala dok sam bila mala, Moguće, jebi, a ne, koje si ti ostalo mi godište, je stani. Pa ja sam starija. Čim slušaš to, sigurno jesi možda 88, a? Sedmo. Sedmo, eto vidiš. Da, da. A ja znao sam ja, čim ti to, onaj, si slušala te starije, ja sam 93. pa dok sam došao do Da. 2000, tek u 2000 to je skonto šta trebam slušati. Jel ono, Dobro, tek sa sve je to sedme okej, godine mislim. nešto kreneš da slušaš. Ali A eto sve je to vidiš. okej, sva je muzika okej, treba sve
Ali prijašnje pjesme su imale smisla, ono, nekako ima duši u njima, razumiješ? Vidi se da je neko pisao tekst baš onako sa smislom. Danas je samo smišljaju pjesme koje nikako nisu nikakvog smisla. Šta da ti kažem, danas je drugo vrijeme, sve je drugačije. Ma ja, pa se prilagođiva tom sistemu, vam reći. Queen, Led Zeppelin, Scorpions, to su legendarne grupe. Yes. Ja stvarno znam dosta pjesama i sviram. Baš tu varijantu, jel? Da. Jel je XU onaj plavi orkestar, jel to isto XU? Plavi orkestar, da, oni su okej. Okay. Mada više ono... Ne, mislim... Da, i plavi orkestar. Parni valjak, jel to XU? Saša Lošić, parni valjak, da. Parni valjak. Sve još miriše na nju, ona pjesma, jel? Da, sve još miriše, znači, na nju. Pa jo, i dan, i jutro što će doći, i ove noći bez sna, i 300 godina, daj brojim u samoći, otkako je otišla, u mojim venama, još je njenog otrova. Ne mogu kad popim. Ekstra, boga mi. Dobra si, topsi. Topsi, boga mi. Znači, našli smo se, a ne, ekstra je ovaj, sve još miriši na nju, ono, top pjesma. Ba, taj kalup mi se sviđa. Koja ono još ima pjesama? Pa dobro, to se upoznaju te pjesme. Ma ja, baš tu. Ja sjećam se kad sam išao da učim gitaru, da sviram. I prva pjesma koju sam naučio je bila ono Krivo je more. Valjda to je taj standard gdje god da kreneš učiti nešto je Krivo je more. I onda sam ja bio malo pjevao tu pjesmu kad je onaj svirao. Mada sam i ja, znaš, no, bio prije pjevao osnovna, srednja škola. Mlad, lud, ono, pjevaš, staš, odeš s časa i pjevaš neđe na nekim priredama, učiš, ono, imaš slobodne časove. A ne, mislim, to je meni prelijepo, gitara, dobro društvo, cuga. Parkić, ovo ono, to je negdje uz rijeku nešto, ono. O, naravno, pogotovo na moru. Na moru. Krenje se od 12 navečer sa njihovim vinom, ono domaćim, pa negdje do 6 ujutru. To znači haos, boga. Da, koliko sam ja ti noći, bezbroj. A te mi noći fali, vrat. Ej. Možda bi se moglo nešto dogovoriti, ono, ako imaš Instagram, neke te sviranje to neko. Pa da pjevamo, jel? A, ma nešto, ja, za sebe, da se opusti. Valja neke. Nešto kao... A ne, posebno s tobom bi to bilo ono još nekako jača varijanta, razumiješ? Da, evo, kod mene gitara stoji u ćošku, pivo, vodka, štok. Nema bog. Šta to više treba, vidi za se, kažu, vidi se da si popila, paci. Ma nisi previš, a? A pa znaš šta, ja sam ovakaj kad ne popijem, tako da. Pa znam, vidi se na te, pa slično mozak razmišlja. Samo što je više opušten. Popila. Da, više si sad opušteniji, a ništa više. Ali mozak isto razmišlja, ne možeš se promijeniti. 100% pa naravno, ja ti kažem, možda se provaljujemo, ono, možda se blamiramo, ali šta me briga. Opušteno. Pa ne, stvarno si okej, okay. Nema nikakvog blama, ono, baš smo opuštena priča, ekstra. Da. Mislim, volim ja da djevojka nešto priča, ne mogu stalno, ja, nestane tema i onda kad nestane tema, stane mozak više. I onda, ako ona treba da tu da ono baci neku priču, nešto, neku temu da zada, onaj, ona ako tad u tom trenutku i dalje šuti, i ja padnem onda psihički. Pa padne se onda, nema. Joj bi ga ne mreš na primjer sad, dva, tri priče. Mislim, možeš, ali nije više meni zanimljivo. Naravno, ali mogu ti reći da je sladak, jako si sladak. hvala puno na kompliment. No ništa, sve okej. Nego onaj, šta ćemo sad? Ništa, što ti mene zaprati na Instagramu, da ne dajemo vamo javno ništa. A vidiš, ja nemam Instagram. Da, ne bilo... Nemam Facebook, samo Viber i WhatsApp, ja te kažem, ne volim društvene mreže. E, Viber, hoćeš da ti dan broj, evo ti broj. Samo on ni ne vidi. Ajde, zapiš. Hoću ti ono sa 387, a?
Obično, obično mene kad pitaju da Instagram, ja kažem, kad kažem da nemam, ono, kako nemaš, pa zar moram imati? Pa ne moraš imati, ali eto, ono, u savremenom dobu kao malo ispada da, kao glupo, potrebno. Nisi u trendu, ne pratiš taj trend. Ali, eto, zapiši to. Ne možemo svi biti u trendu. Ali ne, pazi to, dobro je ovo odradila. Znači, pazi, nemam Instagram, nemam Facebook, nemam ono, ali zato pade broj. Još bolja varijanta nego Instagram. To je bolja varijanta, to je najbolja varijanta. Da, baš to, najbolja varijanta, ono, pa ja ti odmah imaš broj ključni koji imaš zont u svaka doba, ne, samo kad sam ja online. Mada sam ja online, ono, ne baš skroz, ali možda u 24 sata online sam bar 16 sati. Pa naravno, ali broj je broj. broj je najjača stvar, direkt, da. To je to. Naravno. Ma vjerujem je, faca nije bitna, bitna je ljudi priča, bitna je sama ta komunikacija, bitno je... A bitno je zezancija. Zezancija, brate, opuštena priča, da imaš sa, o tom, život je sa onako... tom osobom ono, neku temu, jako bitnu, ono, tema da pričaš, da, kako bi ti rekao, pa, da, zajedničke život je onako... situacije da, nađe. Da. Život je onako težak, mislim, ono, kako da ti kažem, tako da, zašto ga činiti težim? Nego što moramo jest, je baš tu. Moramo zezancija i to. Baš tu. Moramo priuštiti sebi poneto. Neku relaksaciju. Da. Boga mi iznenadila si me, totalno. Totalno. Ne smijem da pojačam muziku, odmah komšija. Odmah komšija lupa. Odmah se javljaju, odmah se javljaju. Je li dole udara na komšija platio? Lupa, smanji, udara nečim metlom, čime nemam pojma. Ispod, jel? A ima i gore, jel da može i od ozgo, ako si između. Nema gore između. Nema gore, dobro. Nikog između. Znači zgrada je u pitanju. I u mene isto sve. Da. A dobro, pošto je stariji komuša, ono moramo... Zna li govori strane metal i rock grupe? Pitaju. Šta? Pitaju te, znaš li strane neke metal rock grupe? Ono je engleske, pa, vjerovatno. Pa, znam te starije neke. Metal, sad hard rock je to malo slabije, kažem ove starije, Led Zeppelin, Scorpions, tako to, Queen, to je većinom starije, 70-te, 80-te i tako. Da. Ba znam dosta toga, znam dosta, stvarno dosta, ali sad mi mozak malo stao. A dobro, desi se, Boga. Veliki pozdrav za sve vas koji ste tu, evo ja malo energije, ona lagano, što logično. Veliki pozdrav za sve koji nas gledaju. Koji vole rock. Koji vole rock i gitaru. I dobru muziku i opušteno. I... Samo to, brašte, samo zanciju. Opuštena situacija. Da, zašto da ne znači. Još ti si, znači, starija varijanta. A dobro, godine nisu bitne kad skontaš. Opušteno su. Mako. A da, godine su samo brojeva. Pa naravno, uvijek bile. Uvijek bile. Guns, možeš ti imati 50 Rose, godina. Ma ja, baš to. Da, obavezno. Don't cry, omiljena pjesma. Don't cry, Ova, sa ovom nema zajebancije burazir, moj, zna sve. Sve zna. Jel sviraš u nekom bendu? U bendu ne sviram, prije jesam. Prije možda jedna 10 godina. Ma ja. Sam imala neku prekretnicu u životu da biram između... toga i ovoga, muzike, da. Muzike, drugog, ja sam izabrala to nešto drugo i tako da je muzika otišla. Mislim, muzika uvijek ostala tu prisutna, ali možda sam mogla i da uradim nešto od toga, ali... Pa dobro, možda je opet najbolje, šta ja znam, za svoju dušu. Možda neki kanal da otvoriš pa da tu neke covere radiš ili nebitno nešto sviraš. A dogovorili su mi to, da. Da li ćeš ti to nešto perfektno da otpjevaš? Bitna je možda i ljepota i svašta nešto da si iskoristi, talenta za sviranje, možda nađeš nekog još pa ne znam, u sebe vidiš, pa da nešto sviraš. Ja sam završila i muzičku školu, ja znači... Nemam riječi, mislim. Sviram baš ono, ali ne znam, sad ti kažem nešto. A onda ćemo se čut, možda da nešto zajedno spremimo. Možda. Šta misliš? Da nešto zajedno spremimo, ja i... Može, ja sviram, ti pjevaš. Pa da, može ta varijanta, Boga. Skontat ću. Može.
da malo uzdrmamo ovu YouTube scenu. Inače ja ovdje slabije ulazim na ovaj Omegle, jednom, znaš šta, par noći se zareda kako uđem, par noći se zareda kako uđem da me nema po godinu. Pa ja, pa ne, upadneš ono kad jednostavno imaš vremena ili kad si raspoložen ili tako. Ne pali nije ovo često, da sad bukvalno svaki dan radi, nego ono kad imam slobodan vremen, kad sam i ja ono psihički malo odmoran. Jer opet valja i pričati. Jer ja kad upalim nekako mi žao ga gast. Ja dobro, tebi drugačije. Streamat, ono, meni je to dobro, sad... tebi drugačije, ja se mogu zezati jer ti već ono, ako te prate i to... Znali za grupu Apokaliptika. Apokaliptika, znam. Reci joj da drugu slušalcu stavi. Ne radi mi druga slušalca. Ne radi druga slušalca, tako da idemo na jednu varijantu. Ne radi, pokvarila se. Ništa kupća, tebi on je Bluetooth slušalca. Tako da je sad samo jedna opcija. Maja. Znači šta mi je sad prvo za sastanak, prvi sastanak Bluetooth slušalice i ruža. Jel voliš romantiku, ne voliš, a? Kako romantično. A volim, zašto volim, volim, naravno da volim. Kažu neke djevojke ne vole tu romantiku nikako. Mislim možda vole oni, ali ne pretjerano da sad to ono izrađavaš kao neku, ti sad forsiraš romantiku kao nešto da ti zavodiš na taj neki način. Ali pa, zasigurno da valja malo. Pa možda i pojačavan. Laže sekund, svaka koja ne voli. Laže svaka. Svaki sekund sa voljenom osobom koji ćeš provesti, to ti romantika, a ne sad kad još neke izraženije tipove zadaš romantike, malo ružica, pa, malo ovo, malo večerica, malo pogled na ovo, na ono. Uvijek bilo i ostaće. I kad nas ne bude. Baš to, baš to. A život je kratak, sve proleti brzo, tako da. Treba uživati u životu. Nisi koliko se nikad dodavala ništa, a? To je duga priča. Možda bila nekada. To je duga priča. A ne, mislim, to mi je ono nebitno u suštini, nego je to retoričko pitanje. Da, ba, živjela sam ja u Kanadi 7 godina. Kanada, joj. Pa fina je Kanada, mislim. Nisam je nikad viđao, ono, samo preko televizora, ali sviđa mi se taj stil. Kad kažeš, ej, čovječe, živio sam u Kanadi. A šta znači to? Nehumano. A pa dobro. A ništa posebno. A ništa posebno, jel? Znači, jerujem. Brz život sve i to, je to. A ne, sve zavisi od čovjeka, tebe može biti svugdje fino. Sve zavisi od tebe, kako ćeš ti postaviti, kako ćeš ti da razmišljaš, kako ćeš ti misli, takav ti je život, pa jel? E, ovo volim, razmišljanje, buraziri moji. Dugo se čeka ovaka djevojka da krene razmišljati na ovaj način. Ne, stvarno, prošao sam dosta, pričao sam sa dosta djevojaka, ali stvarno nisam naišao na ovaj stil priči. Ono nekako, baš kao da mi se uklapao ono sve što sam zamišljao, ono reći nekad. A pa, kako da kažem, ja sam malo poštenija. Ne zbog psiha, nego općenito govorim zbog razmišljanja. Razmišljanje meni, po meni, jedno od najbitnijih stavki kod ženska kada gleda nešto. Da. A znaš šta, ja ne volim inače ograničene ljude, mislim, ono, sve ima, ajde da kažemo, svoje granice neke, ali ne volim baš ograničene ljude, treba imati malo šire vidike. Baš to, baš to. A malo je danas djevojaka takve kvaliteti, jer ne može svaka ima neki svoj, ono, fazon, samo svoje nešto fura, da vamo, steni ga tamo, steni ga vama, razumiješ? Da, sve zavisi, sad ti kažem. Dobro, još su mlade one, sve to dođe. Baš to, da. A zato volim više ove starije varijante. Možda zato što ja previše staro razmišljam za svoje godine. Može biti to. A pa, ni to nije loše. Pa nije zrelo loše, ali ja. Pa zavisi, za mlade djevojke sigurno je loše. Jer oni to bukvalno ne vole. Iskreno. Da. Jer ne vole oni da se puno pametuju, da se puno priča, da sad on, da ti momak daje savjet ili nešto. Ja inače ovako molim nešto, onako malo neke ozbiljnije teme, ne baš ozbiljnije, ali kad pričamo ozbiljno, da pričamo ozbiljno, kad se šalimo, šalimo se. Kad se zezamo, zezamo se. Pa naravno. Ali sve tako je to kod mladih djevojaka, nema kod njih ništa ozbiljno, da se provedemo, da izađemo, da lumpujemo.
A ti si to sve prošla, razumiješ, i sad je tebi ono fora, ali mi neđe uz rijeku, neke, možda pogledat film nekim, Da. razumiješ, prošetat. Pa Nije kućna više ni varijanta, fora obično. nešto po diskoteci, šta upadneš i bio Ne. sam milion puta u diskoteci, šta dođem, mahni tamo, okrećem Da, glavom, da, da. piješ, ako piješ, ako ne piješ, piješ Red Bull ili neke te klasične stvari, ali onaj, ništa konkretno, iz subote u subotu, iz petka u petak, uvijek je Da. ista varijanta. Ništa se ne mijenja, ništa konkretno nema. Pa I naravno. kao ono fora, a vrate, a ono, ako ne izađem večeras, šta će Raja reći? Šta bo, šta će reći? Šta me boli briga, šta će reći, brate? Ne izlazim se, brate, ostaću kući, šta, bolje mi ostati nekad i kući. Pa naravno, trebaš da Ono, radiš ono, da, što radi tebe što voliš se, odgovara. baš to, baš to. Da, to Jer, uvijek bilo. kad sam izlazio, brate, sad po diskotekama samo djeca izlaze. Srednja škola, eventualno do 22, 3 godine. Da. Dobro, izađu ovi malo starija verzija, ali možda jednom mjesečno, ili eventualno dva. Da. Pa ne znam, iskreno, ja nisam izašla u diskoteku, ne pamtim. Ma je. Ako izađem, to je neki restoran, kućna varijanta i tako. Večerica lagana, ovo ono, to Da. su sad fore meni, bar meni, izaći na neku večeru, izaći na neku, šta ja znam, otići u kino, pa onda s kino na večeru. Zašto da ne neki To je film ekstra stvar. pogledati? Ma ja, ne mora biti horor, mora komedija neka, da se nasmiješ To malo. vidiš, ja volim Da, horore. pa to, ali znam da voliš, volim i ja, ali govorim, ono, ne mora vas da biti horor, da Naravno. se prepadaš, ali Da. malo promijeniti i da bude to komedija, da malo se A opustimo, da naravno. malo se luči taj hormon sreće, da malo osjetimo i tu varijantu, pa onda nakon toga lagana večera, pa onda šetnja lagana, ovo ono, pogledam stari most, vam tamo, te neke priče. Jako si zanimljiv. Da, ne ulazi se. Stvarno jesi. Eto, super, Ja to drago baš mi da sam se slušam i nekom, ono. ajmo reći, na ovaj način svidio. Da. Zašto ne bi, mislim. Zašto Okej, normalan, pristojan. ne? Evo kaže Kobra Kobretina, ovaj je moj tip. Ma normalno, brate, pa. Zato što je to starija osoba i onda odmah ti odgovaraš. Ne znam da li je Kobra radi ovih sisa, pa ti sad misliš. A? Nemoj se. Ja dobro, hajde ono kad kažu, ima ona Dobro, izreka, mislim, ja sam onaj. ušla ovdje i znam što da očekujem, Pa, naravno, i da, baš to. možeš svašta očekivati, ovakve komentare i onakve, Ali baš mislim, ono šta što me briga. kažu, ma ja, ali baš ono što kažu, ne igraj se sa srcem jedno, igraj se sa sisama dvije su. Ima. Ima sise, brate. Baš to kažeš, ima i svaki, mislim, ono, šta je sporno. Šta kažeš? Baš ono što kažeš malo prije, ona ima svaki ima sise. Pa naravno, da. E, sad, ja nešto, sad ti kažem, ne preferiram da pokazujem lice ovdje. Ma ne možeš. Ali dobro, Šta ja znam? ja bi se, da nisam džaba dao broj. Broj je tu. Broj je tu i nikud ne ide, a. Da, broj je tu. I onaj, jako si me zaintegrirao, mogu ti reći. Oj, Iako jesam popila ti si malo, možda mene. se i osjeti, nema veze, ali čuj osjeti, primijeti. Pa nisam primijetio sad da kažem nešto, jedino što si opuštena, da, to jest. A inače sam opuštena. To jako Inače sam volim, to jako opuštena, volim. da. Mislim, uživo. Uživo je, uživo. A da. I koja Potpuno ima? novi svijet, tamo reći. Ovo je, dobro, i ovo je uživo, koliko toliko. Nam reći neka varijanta pola-pola. Pola, da, baš tako. Mada možeš ovdje svašta da kažeš. Pa da, možeš da kažeš svašta, ali gledam da ne vrijeđam djevojke, posebno ne djevojke, jer ono nije mi Naravno. fora sad da sebe nešto uzdižem da bi nekog vrijeđao drugog. Nije mi to fora, Da. želim da malo promijenim ovam putanju youtubera koji malo To je skreću besmisleno, sa to pravog je besmisleno. smjera. A dobro, da. Ne Lako može je svak djecu, biti isti mislim. i ne planiram biti kao neki. Naravno. Naravno, svako nađe svoj put, tako da. Ako si Da. kulturan, pristojan, vjeruj mi, i to će se isplatiti.
Ja volim pristojne kulturne dečke. Može ja ne djelujem tako. Ali, ali, boga mi po priči mislim, se nas, to ne treba osjeti, nikada, vidi, se nikada ne treba suditi, da. Nikada ne treba suditi, znaš. Odmah ja u startu znaš. Vidim kako djevojka razmišlja i kako priča, koji fond riječi ima, kako... odmah to se vidi kroz prvi razgovor. Tako da sam onaj vidio da si jako kvalitetna i po tom pitanju. Pa hvala ti puno. A šta drugo reći jel, nego hvala. sad sam ostala bez kola. Ne, stvarno ja gledam te neke vrijednosti kod djevojaka koje možda svaki muškarac ne gleda. Uvijek gledaju ženske kao neki seksualni objekat. Mislim, okej, mora žensko imati neke tačke privlačnosti. To je normalna pojava. Ali sad da bukvalno, to bude samo jedna stvar koja je najbitnija, po meni nije. Volim, znači... Pa naravno da nije. Džaba ti sve ako ti nemaš neku priču, a ako nisi opušten, ako... Ne znam kako da mi to opišem, dosta. Susretala sam se sa raznim profilima ljudi, vjerujem. Vjerujem i ja sam. nekad muškarci su toliko otišli u nekom smjeru da nekad se čovjek istidi tog roda, ama reći. Jer jednostavno onaj toliko ne, su ženske muškarci promijenile. Muškarci su danas kulturni. Muškarci su kulturni kako su ženske. Evo ja sam primjer. Ti si dobro. Kulturan. Dobro, ajde. Kad tome previše možda ovdje, možda čak i previše za Omegle i za YouTube, mislim da je previše i ozbiljnosti i svega, ali jednostavno takav sam, ne mogu se ja sad da. Bukvalno primijeniti. Možda čak budem još više opušteniji kada sam onako privatno, nego ovako. Pa naravno, ne znam pa što, ali nekako jest to YouTuber sve. Ali nisam nekako za previše ofiranja, da se malo previše ono, bukvalno bruka. Da. Okej, okay. Lijepo dobro, se nasmijati, lijepo radi, je sve. Da bi nešto, da. Ma shvatam. Jer radim neke druge stvari koje su onako malo zahtijevaju ozbiljnost, i onda mi ne da ovdje da previše se glupiram, pa da me ljudi ne svete neozbiljni. Da, jer da. Bavim se programiranjem, web dizajnom, i generalno grafičkim dizajnom i tako da onaj sa te strane kad se jave klijenti, korisnici ili mojih usluga gledam da im što ozbiljnije pristupim sa puno poštovanja jer samo na taj način ćeš privući i jednostavno. I ja volim kad se mene neko profesionalno onako obrati, onda ja gledam da ja svojim klijentima tako isto odradim. To je jako bitno. E sad, šta da ti kažem, ne znam, evo ti znaš, završila si muzičku, majka ti je isto muzičku, profesor muzičkog, i znaš koliko je to, ajmo reći, bitno kada radiš neke ozbiljnije situacije. Dobro, moj posao je sasvim nešto drugo, muzika je hobi. Kažem, i uvijek će ostati ta ljubav prema muzici i to. Mislim, svi mi volimo muziku, sve nas muzika. A da, što je normalno, to je nešto što nas pokreće, ja mu reći. I tu neku posebnu ljubav prema muzici i uvijek će biti. Dobra si, gotivna si, pravo. Kako se zove? Kako ti ime? Jel može, jel Ena, tajna? Ena. Molim? Ena. Da. Ena. Da. Lijepo ime, Ena. A ti? Hvala. Admir. E, drago mi, Admir. Admir. Ili te zovu Ado? Pa, neki me zovu Ado, neko po prezimenu Čima. Admir, kako? Ma da. Ko malo dijete su me zvali Miko, mislim, nema nikog smisla, Miko. Da. Uglavnom, Ado je većinom se zvalo, pa onda Čima. Uglavnom, na kraju ostalo to uglavno Čima, pa mi se kanal na YouTube zove Čima. Zato se tebi na početku chillno da te znam. Da, govoriš ti, evo chillam, a kontam, evo Čime, ja konto zadam. Rekao evo, evo vam, znao gledeš. Jer znaš, stvarno iz Hrvatske, ono, upadnu i gledam Hrvatska, oni zadaju Česi Čima, ono, kako me znate, brate, baš isti. Kaže, Brian, šok, kulturna ženska.
Pa stvarno je, s obzirom, jel, možda sam ja nametnuo tu temu. Možda da sam ja išao nekulturno, da sam zezao, da sam mahnitao, niti bi razmijenili brojeve, niti bi normalno pričali, išli bi na neku vulgarnost. Znaš, fora bi bila sad drugih youtubera, gdje pritisni sise, gdje malo tresi, gdje pleši, twerkov, ono, mislim, to je meni izvuralo. I da. Ne želim da se to na mom kanalu pokaziva. Hvala Bogu, ima drugih kanala koji će to pokazivati. Da, ima svega. Ja, znaš šta, inače upadne ovako samo na omegle da popričam ovako nešto konkretno. I to je to. Sad da ja nešto, show neki pravim, da se zabavljam raju, ne želim to. Samo mogu ovako s fanovima malo popričati ukoliko oni žele na YouTube, ono, na omegle da upadnu ili šta ja znam, ili da ovako pričam sa njima.